Drage moje device, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vrijeme je za vaš tarotskop za sljedeću nedjelju, pa da zajedno pogledamo device, koje to poruke i energije imamo za vas za sljedeću nedjelju. I kao što znate već, ovo su kolektivna, generalna čitanja, znači nažalost neće da bude ovo čitanje za svaku devicu koja bude gledala ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas pogledajte video za vaš pod znak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda bude tamo nešto za vas, ok? I ako neko špijunira za partnera devicu slučajno, da znate, mogu uloge biti zamijenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već da prepoznate ko je šta uradio. Uvijek mogu biti uloge zamijenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate, ok? Spremni! Nadamo se za dobre stvari, spremni, jel' tako, device moje? Ha, i za neko veselo, lagano čitanje. Ha, što imamo ovdje? 8 novčića. Bićete mi zauzeti, znači puno obaveza, puno posla. Znači, ovo je jako, jako pozitivna energija, jako dobra za posao, za financije, za karijeru. Puno, puno posla, pa znači i financije, pogotovo ako radite za sebe. I financije da vam se uvećaju, znači, ovo je jako, jako dobro. Isto tako, vaša zemljana je energija, znači baš ono, ništa vam neće biti teško, čak i ako bude malo više obaveza posla, znači pošto vi ćete to sve sa lakoćom da obavljate, to znači ovdje osjećam. Isto tako, vrlo moguće neko će biti zaposlen sa vama ili vi sa njima, znači neko želi da uloži u vas, u ovu vezu sa vama, da se potrudi oko vas. Isto tako, znači to imamo ovdje situaciju, kao što znate već, ovo čitanje može da bude vezano za posao, za ljubav ili neki drugi odnos ili situaciju. Ne mora za svaku devicu da bude samo romantično čitanje, ok? Što imamo još ovdje? Ha, sveštenica, riba, intuitivna karta, jako intuicija će da vam bude jako, jako, znači, izražena. Ha, sud imamo ovdje, znači, isto tako, škorpionsku energiju, prilika da se nešto popravi, prilika, isto tako, ako sa nekim ne pričate, znači, ili ako je loša komunikacija sa nekom osobom, prilika da popravite tu, taj odnos, znači tu komunikaciju sa vašom osobom, isto tako, ha, 6 pehara, moguće i sa decom baš ste imali neke trzavice, znači ako imate dečicu, znači prilika da popravite odnos sa vašom decom, isto tako. Za druge od vas, ovo je srodna duša, znači ovo neko, znači ko što sam rekla, ako, pogotovo ako ste u separaciji za neke od vas, neko želi da popravi taj odnos sa vama, neko znači želi, neko želi da se potrudi oko vas, kao što sam rekla, da vidimo što se dešava za moje device. Ha, ovaj vitez, mača, vazdušna energija, moguće imate posla sa nekim vazdušnim znakom. Neko želi sve odmah sada, evo mi vas, Chica Hermit ili ti vi, znači pustinjak, to je velika arkana koja predstavlja vas, što sam ja rekla na početku čitanja. Bićete mi u svom elementu, pogotovo duplo sada, znači ovdje. E, ovo je vaša nedjelja. Definitivno, znači imate pozitivnu energiju, hvala Bogu, device, znači isto tako, znači slušajte mi u vezi cijele ove situacije, u vezi cijele ove priče, vaš unutarnji glas, tamo imate pre mjesec, ovdje znači ovaj pustinjak, baš će da vam bude znači vaša intuicija izražena u vezi te cijele situacije, poslušajte, jednostavno ćete da znate šta trebate da uradite, ok? To znači ovdje osjećam. Ha, i što imamo ovdje, znači, ha, vidite ovo, 4 štapa, ovo je odlično za neke od vas, imamo ovdje blizanački plamen situaciju, ovdje 4 štapa, tamo 6 pehara, znači, definitivno, znači, za, ako, naravno, niste mi sad svi blizanački plamen ovdje, vi se već prepoznate ako je to vaša poruka. Za druge od vas, ovo je stabilnost, ovo je brak, ovo je porodica, ovo je harmonija. Znači prilika, kao što sam rekla na početku čitanja, prilika da se neki odnos podigne isto tako na sljedeći nivo. Znači, ovo je odlična energija, baš mi je drago, device, ajde, super. E, da vidimo, da pokrijemo. Ili da ne pokrivamo, da ostavimo ovako, a da ne pokvarimo. Šalim se, da vidimo, vitez.
Vitezi uvek su promene, znate. Znači, očekujte promenu brzo. Čak mogu, možda ste za neke od vas fizički odaljeni od ove osobe, možda u separaciji, znači, ako je to situacija, evo, neko će uskoro, znači, da prijaha na ovom konju ovde, vidite, znači, očekujte mi, ja se malo šalim, ali, znači, očekujte mi definitivno akciju, okej? Promenu. Ha, nakon 10 mađava, šta je ovde bilo? Ha, izdaja, šta je ovde bilo? Hu, svađa, velika svađa. Neko je nešto krio od vas ovde. Neko je imao tajne neke od vas. Vrlo moguće, znači, za neke od vas imamo tu situaciju. Riba, rak, opet, jako, znači, ste povezani sa ovom osobom. Znači, vidite ovo, drugi put imate mesec ovde. Evo, as, štapa, vrlo moguće, ili su imali tajne, znači, ili nešto su sakrivali od vas, ili, znači, jednostavno je takva osoba sve drži u sebi, sve ono, nikad ne znaš na čemu si sa njima, znate, ali baš su vas povredili, baš je ovde, znači, puno boli vam je ova osoba zadala, ali evo, as, štapa, znači, neko želi sa vama novi početak ovde, definitivno da mi znate, evo, imamo ovde i pravdu, karta znači, velika arkana koja predstavlja vagu, moguće imate posla sa vagom. Neko želi da popravi stvar, kao što sam rekla. Celo vreme mi je ta poruka, znači, neko želi da učini pravu stvar. Za neke od vas, neko će nekoga ovde i da zaprosi. Znači, ovo je karta braka, tamo četiri štapa, ovde pravda, znači, za neke od vas, znači, ili želi zajednički život, znači, da pređe ova veza, kao što sam rekla, na sledeći nivo za neke od vas. E, da vidimo Čika Hermit. Za vi koji ste u braku, koji ste u ozbiljnoj vezi, niste sad svi u separaciji, naravno, znači, imali ste ovde baš neku krizu, malo žešću krizu, znači, prilika da se popravim, ukoliko to želite, naravno. Evo, drugi puta, šest pehara, Bože, i opet pravda, znači, i čao kakao karta, osam pehara, da, jako je isto tako, ovo strastvena veza, znači, baš vidite, ove boje ovde. Razočarali su vas, niste bili srećni, znači, sa njima. I pogotovo, pošto za nekad vas otkrili ste, kao što sam rekla, da su nešto krili od vas. Evo, za nekad vas i na bloku su, znači, blokirali ste ih. Ako je to situacija, naći će oni definitivno načina da vas kontaktiraju. Definitivno, znači, isto tako, koda im je sada jasno. Dok ste vi bili u separaciji ili moguće znači da je bilo jako malo komunikacije, znate, znači čak i ako živite sa ovom osobom, ono, svako na svoju stranu, vrlo moguće znači da su u tom vremenu jako puno razmišljali, jako puno znači i tačno su videli gde su pogrešili i jednostavno znači vraćaju se, žele da poprave situaciju, ovaj odnos sa vama, pošto ovde ima jako puno emocija, dva puta imate šest pehara, znači jako puno emocija. Isto tako ima i puno strasti, znači u ovoj vezi. I bit će vam teško, znači, kada se ova osoba bude pojavila, znači, ili vas kontaktirala, ili kako god. Bit će vam teško, šta da uradim? Ali ova osoba je stvarno spremna da se da, da se preda. Znači sa osam, da se potrudi sa osam novčića. Ovo je pozitivna energija, šta god da su uzeznuli, uradili, ali sada, znači sada žele da poprave, izglede situaciju. Na vama je šta ćete, naravno. Vi mene zezate, ovo nikad nisam vidjela, vidite ovo. E pa danas je 11. 11. blizanci, moji blizanački plamenovi, danas je vaš dan. Možda napravim jedno čitanje kasnije za blizanački plamen, vidite ovo. Ovo nikad nisam vidjela. I evo, ništa nije slučajno baš danas. Evo, vidite ovo je četiri štapa na četiri štapa. Definitivno za neke od vas ovdje imamo blizanački plamen. Znači,
Da. Slomili su vam i takako srce, to već znamo. Sedam novčića znači isto tako. Kraljica znači novčića, to ste mi vi, to je vaša energija, vaša zemljana energija. Znači, vi ste svoje ovdje odradili, vi ste svoju lekciju ovdje naučili, da tako kažem. Vi znate šta želite i šta ne želite, šta ćete da dopustite i šta ne želite više nikada dopustite, kakvo ponašanje. Znači, i vrlo, vrlo moguće da ste se svađali u vezi jedne te iste stvari duže vremena. Znate, isto tako, vi koji ste bili možda u neobaveznoj vezi s ovom osobom, da kažem, vrlo, vrlo moguće znači da su vas ono ili zavlačili, ili ono, znate, nešto stalno, ono, i da ste čekali baš, baš dugo da ova veza pređe na sljedeći nivo. Evo, znači, sada, znači, konačno, kraj ovog čekanja sa sedam novčića, znači, kraj toga. Isto tako, možda ste mislili, ma ovo, iz ovoga nema ništa, znači ovo je kraj, ovo je, to je to. Potrošila sam svoje vrijeme bez veze, u ništa bacila, znači potrošila godine za neke od vas, mjesece, znači za druge od vas, u ništa. Nije tako, znači, sada vas vide kao kraljicu ili kralja, novčića, a to je žena. To je, znači, ova je uvijek poštovana, ili poštovan, znači, sada vas vide u pravom svetlu, da kažem, i sada, dok su razmišljali, dok ste bili ono odvojeni, sada su spremni da vam ovo ponude, šta god to za vas značilo. Ovo je odlično čitanje, hvala Bogu, evo, imamo ovdje i umjerenost strelca, pomirenje i, znači, iscelenje. Isto tako, ovo je isceljujuća energija. Moguće oni nisu pre bili spremni, možda ni vi niste bili pre spremni za pravu stvar. Sada, znači, sada je ova osoba spremna za pravu stvar. Na vama je, znači, kroz sve živo ste ovdje prošli, znači, devet mačeva, pa sedam mačeva, pa, kao što sam rekla, za neke od vas ili su vas zavlačili ili krili neke stvari od vas, imali tajne. Znači, nije vam bilo lako ovdje. Namučila vas je ova osoba itekako, znači, puno stresa, puno svega, znači sve živo ste doživjeli sa ovom osobom, ali evo, sada vas vide u pravom svetlu, sada su spremni, baš mi je drago, ajde, super. Što sam ja prepričala, ja upoznavam ove karte. Vidite ovo occupation, što sam ja preizgovorila, neko će da bude zauzet vama ili vi njima i evo, vidite ovo, znači, ovo je odlično, samo potvrda, ovo je odlično, oh la la, unexpected income, neki novac što niste računali dolazi ovdje. Ovo je odlično, moguće neki bonus, povišica na poslu, device, nikad se ne zna, ha, ili ako radite za sebe, znači, da vam se financije baš, baš poprave. Mirror imamo ovdje, da, jako, ovo je baš, baš, znači, snažna veza, konekcija. Mirroring each other, self-image, relationship reflects our wounds, introspection, znači, vidjeli ste dva ogledala, ovdje su bila dva ogledala, znate, baš, baš to ovdje, znači, osjećam, vidjeli ste jedno drugo, i sebe u njima i kontra, da tako kažem, znate, to znači ovdje osjećam. Ajde, još jednu ili dve. The Runner, da, evo što sam ja prepričala, osoba je bežala, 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 nije bila spremna, ili vi, možda čak i vi. Jedna osoba je ovdje, znači, uglavnom bežala, nije bila spremna. Runner in a codependent relationship, fear of intimacy, listening, izvinite, listening to ego. Znači, neko je ovdje slušao ego i isto tako. Neko se je plašio prave intime, ne pričam ja one intime, ne, nego prave, da se nekome da, da se nekome preda. Znači, neko je bežao zbog straha, neko nije bio spreman, a sada je spreman, što sam ja pre rekla. Imate odlično čitanje, ajde još jednu.
The Golden Mirror imamo ovde, znači, self-absorbed narcissist, one-sided relationship, love bombing, da, bilo je ovde sve živo, znači, sve živo je ovde bilo, i sebičluka, i laži, i znači, za neke od vas, znači, i to je bilo, ko što sam rekla, ova osoba, znači, sve živo ste prošli kroz ovu vezu sa ovom osobom, ali sada... Sada, znači, nešto je u njima kliknilo, da kažem, nešto se tu menjalo i sada su spremni za pravu stvar, znači, da znate, evo, sunglasses imamo ovde, watching, looking, stalking, gaslighting, perception, znači, neko vas ovde, ako niste bili zajedno, vrlo moguće špionirao, vrlo moguće, ono, sakupljao informacije o vama, što se to dešava sa devicom, znate, dok niste zajedno, itd., itd., malo su proveravali vaše društvene mreže, znači i slično. Imate predivno čitanje, baš mi je drago, znači device. Nadam se da će ovo da pomogne nekome, uživajte i naravno nemojte da zaboravite. Good vibes, only, ljubim vas.